sinoćke, sinoćke te vido sone. Lele zone. Po lep rad, ali ne znam. Pošto je? 280 dinara. Malo to. Pogledaj neku drugu. A ova, ova. E, za njima su skuplja, ali je lepša. Lepa je, lepa. Pošto je ona? 320. O, skupo. Dobro, ali lepo ti stoji. Lepo ti stoji. Pogledaj ovu. Ona je malo lepše rađena. A iste cena? Iste cena? Iste cena. Vi ste radili je to, jel? Da, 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 sve, sve. Stavi ga, stavi ga. Čekaj. Evo je? Mnogo je. Mnogo je to. E, pa ne znam. Vidi minđuše, pošto je minđuše? 80 dinara po komadu. Znači, u paru idu obično. A to je falš 100%. Ako je falš, neću ljudi. Ne, ne, ako je falš, neću. Falš? Nije. Neću ako je falš. Ne, falš. To kaže čovjek. Jeste. Jel si original ovo ili je original? Sve, sve, sve je rađeno ovde, sve je original. Sve, sve ove i... Kaže da je falš? Ne, ne, tamo posle, ne znam gospodina uopšte. Možemo da napravimo dogovor ako uzmete dve minđuše, recimo i ovo. E, izvinu, radnji sam, ne mogu sad. Dajte, ljudi, ja ne mogu da radim ovako. Čekaj, moj, može neki profesionalac da bude... Izvini, šta ti igraš? Ja igram poštara. Ko je ubacio poštar? Ima poštar u ovoj sceni. Ima poštar u sceni, ja samo čekam da se... Šta čekaš, ljudi? Da... Ubacujete svakog u bil, ljudi, ubacujete svakog u bil. Ja krim, mene zvam ljubi. Ajde da idemo, da, neće da snimam. Čekaj, stani sad, kako ima veze, stani. Pa čekaj, stani. Radite sami, to je to. Ajde, ovo nema svi, izaći napolje. Znam da će gledano strpeti zbog ovoga. Ali vidiš sad, na primjer, Vasiću, Brankica je to dobro primetila, to mi je rekla, mislim, bilo glupo. Vidiš, na primjer, ja sad kad sam se pojao, kako sam pojao kadar, pod jedan, pod dva. Da li si video da ja sad kad su me obukli u kostim, ovaj, da mi se i fizionomija promenjala? Jeste, jeste, jeste. Si primeti, to je moć transformacije da te nauči. Jeste, iznutra. Jel da? A ti si, Milan, ja s tebe pratio u filmu, ti si uvek isti. Da, nevjerovatno. Nikad nemam sedu kosa, uvek isto. Kako mogu ćeš... Mogu ti kažem, odličan si bio. Super si bio. Pa te, odličan si bio. Odličan si bio. Odličan si bio. Temu filma i to, ali stvarno je želeo posle da odigram. Dobro, meni stvarno... A ja sam stvarno mislio da će ti igrati. Ne, ne, pitao me posle, Ugo, ćeš da uneseš neki paket. A ja volim te uloge. Da, znaš ona uloga, dobar tam paket i odeš. Da, na kraju on to uradio. Jug igra. Jug, da. Pa dobro, pa ili on ili Brad Pitt mogu da me zamene samo u toj ulozi.